Počinje multimedijalni projekat Dijalog likovnog umetnika Nataše Djurickovic iz Crvenke, koji je protekle subote predstavljen poštovaocima likovnog stvaralaštva upravo u Crvenki. Neko je jednom negde nekad rekao da nije važno šta pričate, već kako pričate. A Dragan Kljajić kaže najbitnije je s kim pričate. Nataša Djurickovic je tome dodala kad i gde i dobili smo ovaj projekat o dijalogu. Jeste, ove skulpture govore same o sebi, pričaju otvoreno i hrabro jedna s drugom. Delovi na njima međusobno se zapitkuju ili pršavo odgovaraju. Obraćaju nam se neočekivano i smelo, upućuju nas da jedni sa drugima kulturno komuniciramo, pa se posvađamo.
sve samo nekako kako da se obratimo umetničkom delu. Odgovor je u reči istina. Ove skulpture su jedna divna, velika, prava istina, a sve ostalo je priča. I opet, ne bi bilo priče bez ovog projekta u skulpturama o dijalogu.